Ujoj, moje slatko, jesi slatko, vidi kako skakuće genetsko u ono meni. Evo, mišterija došao. Domaći, ej! Oja! Koliko ti je ova, ej, 411? 411, vidiš, piši. Ja, je li genetski obrađeno sve? Sve ti je u nas, u genetiča inženjeringu, sve je obrađeno genetski. I radioaktivno, a? Radioaktivno, bolam vidi kako zrači. Dobro, da ti povjerujem. A, vjerujem, ne vjerujem. Jesu ti ono i one tanke, jel? Ove, ja. Jordanke, vidi, balan, vidi. Ustači je pravo. Ali nešto su mi njegovi geni kiseli, ima šta slađe, ima šta od crvene jabuke. Ima, uuu, nestalo mi bilo sa žerinim jutros. Jel? Ali ima jagoda za to. Ima li divlji jagoda? Ima divlji, brate, imaš salenog. Vidi ovo, Alen Islamović, original. Iskreno da ti kažem, Alan, meni ništa ne znači. Imaš ti od zeleta, sa zeletovi, vidi, zeleta, pljunuti. A? Ovo, vidi, fakat. A reci mi, bogati onaj, malo gljive naleti. Gljiva naleti ujutru. Naleti ujutru, znaš. Hajde, nema veze. Koliko ti je ova tikva? Tikva, pet. Tikva pet maraka, puno ba. Puno? Ja. A vidi, ljepatice, balaj. E, vidi kako te gleda, govori, uzmi, uzmi. A? Pa je, fakat, mogu bi uzeti, tako? Ja, pa, vidi oči. Znaš šta? Ne mogu ja, kad vidim kako me gleda, ne mogu je zaklati. Jedino ako mi je ti. Ja. Bilo mi je ti, a? A ne mogu i mene gleda ako i tebe, isto. Ne mogu je ni ja. Ništa onda, Ana, ne vidimo se. Ne, tikice moje, niko te neće.